Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo sladak kupus sa mesom. Idemo! Prvo ću iseckati jednu glavicu crnog luka sitno. Iseckat ću jednu šargarepu na kolotove. U šerpu ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrelo i dodajem luk. Luk ću propršiti dok ne omekša. Dok se luk prši, iseći ću 500 g junetine. Meso ću iseći na manje komade. Evo ove veličine. Luk se propržio i dodajem šargarepu i pržim sve zajedno još 2 minuta. Iseckano meso dodat ću u luk i šargarepu i nastaviti da prži. Sada ću dodati 200 ml tople vode, pošto junetina treba duže da se dinsta. Meso ću promešati i pustiti na nižoj temperaturi da se dinsta 20 minuta. Ako koristite svinjsko meso, dovoljno je samo da ga propržite, zato što će ono biti pregotovo od junećeg. Dok se meso dinsta, iseckat ću jednu svežu papriku. Tri sveža paradajza preseći ću na polovine. Dok se junetina krčka, izrendat ću paradajz. I izrendajte ovako paradajz do ljuske. Izrendala sam paradajz. Sad ću jednu glavicu, srednju glavicu mladog kupusa iseckati prvo od korena, odvojiti, pa onda ću iseći na srednje komade. Kupus ću iseći na krupnije komade. Evo, upravo ovako. Nakon 20 minuta dinstanja mesa, dodat ću začine. Dodajem kašičicu soli. Dodat ću i horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, jednu kašičicu. I dodat ću pola kašičice crvene horgoške mlevene paprike. Ona daje izuzetnu notu ovom jelu i moja baka je koristila horgošku crvenu papriku. I sada ću sve ove začine promešati sa mesom. Nakon začina dodajem iseckanu svežu papriku i sve ću promešati i zajedno još krčkati jedno 2 minuta. Sve se lepo ukrčkalo
I sada ću dodati seckani kupus. Kad sam stavila kupus, naliću 800 ml tople vode i ostaviti sve da se krčka na laganoj vatri. Vodu dodajete, zavisi da li volite da bude ređi kupus ili gušći. Kupus ću poklopiti i ostaviti da se krčka na nižoj temperaturi 45 minuta. I evo nakon 45 minuta kuvanja, kako izgleda kupus. Malo ću ga sada promešati. Zatim ću u kupus dodati rendani paradajz. Promešat ću i ostaviti da se krčka još jedno 5 minuta. Nakon 5 minuta, ovo je sada moment kada treba da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i dodat ću kašičicu soli i promešat ću. Dodat ću i kašičicu suvog horgoškog začina, a vi doterajte po vašem ukusu jelo. I na kraju mi je ostalo da napravim jednu laganu zapršku. Dodat ću 3 kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i dodat ću jednu supenu kašiku brašna. Propržiti. Pazite samo da vam brašno ne izgori. Pustite ovako malo da se prži. Za to vreme kupus se krčka. I sada ću dodati horgošku crvenu slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 male kašičice i sve ću to zajedno propržiti. Jedno 20 sekundi da i paprika ne pregori. I evo kad ovako zapeni, gotova je zaprška i sada ćemo je sipati u kupus. Da pokupimo svu zapršku, dodat ću malo čorbice, pa ću to ovako fino promešati i sipati nazad u kupus. I sada ćemo lepo sve promešati i ostaviti da fino se skuva zaprška, jedno 10 minuta, da nemamo onaj ukus brašna u zapršci. I naš kupus je gotov. I evo poslužit ćemo sladak kupus. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Na koliko god načina da sam pravila, ovaj mi je najlepši, najdraži. I boja, i miris, i ukus su fantastični. Vi probajte, pa mi napišite u komentarima da li vam se dopada. I evo pogledajte kako izgleda kupus. Sa ovim začinima je izuzetno ukusan i ovaj način pripreme je izuzetan. I ja ga uvek ovako pravim. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!